Švedska, jedna od najbogatijih zemalja Evrope, poznata po visokim platama i skupom životu. Ali danas ne idemo u luksuzne radnje. Idemo u najjeftiniju prodavnicu u Švedskoj, a onda... 500.000 dinara drvo, to ti kažem. 4.500 evra. Vraćam se u Srbiju da uporedimo koliko za iste pare možeš da kupiš u našoj najjeftinijoj prodavnici. Da li je stvarno Švedska toliko skupa ili Srbija više nije tako jeftina? Ja. Jesmo stigli do radnje, a? Kako se zove? Kosko, a? Kosko se ljudi zove radnja, idemo da probamo tu. Kažu da je najjeftinija, brate, ovde u Švedskoj. Inače, čekaj, treba da imaš članarinu da bi ti ušao u nju. Jeste. U Radec, kako, šta? 50 evra se plaća godišnje I možeš, brate, dvojicu da povedeš na to. Do, pa nas trojica. Izmuljat ćemo nešto, da. Neki šverc će da plati. Da vidimo ovde, da vidimo tu paralelu između najjeftinije švedske prodavnice, odnosno najjeftinije u Evropi prodavnice, da kažemo, i najjeftinije prodavnice u Srbiji. Tako da vidjet ćete cene, vidjet ćete sve, ostavite like i ostavite subscribe, jer nam malo fali do 100.000 subova. I realno bi mogli udariti subscribe. No strip zapratite ako želite bolje dišete, a mi idemo u Costco. Pri ulazu je Šveđanin nešto mumlao, kao možete da uđete vaš četvorica, ali samo jedan sme da plati. Ovako, kupujemo nešto, ja plaćam. Ti plaćaš? Šta ako kupujemo nešto? Pa on kao plaća. Ušli smo u najjeftiniju prodavnicu. 15.000 dinara, koje kupi TV? Za razliku od Srbije, ovo je mnogo urednije, s obzirom da kažemo da je jeftinija prodavnica u Srbiji, je ona kao magaci neki, bukvalno. Šta si našao, Boki? Šta je to? 2 power banka za 5.000. Za 5.000 dinara? A čekaj, ima i hrane i tehnologije ovde, a? Imaš sve, brate, imaš i saunu, možda kupiš. Saunu da kupiš. Možda kupiš, brate, granu od drve. To ja, ajde vidimo to, buras, kako izgleda. Gled toster, brate. To znam da ima u svetoforu. Toster... Ujebem ti, ja zajebu pola. I ona je za pekne. Pa inače, brate, u ovoj ruskoj radnji i srpskoj košta je, mislim, mnogo jeftinije, tipa 2.000 dinara. Nemam pojma. Brownie! Koni kad smo jeli, brate, ljudi, znate kako smo brownie jeli u bufeu? Brownie, 10/10. Pre, dobar. Mnogo imaju čokolade, mnogo su lepi ovi švedski brownie. Ovo košta 1.400 dinara. Inače, kruna vam je 139 i samo dodate nulu na kraju. Tako da 1.390 dinara je ovo. Kilo i po skoro ima, tako da buraz, ovo je do jaja cena. Ovo slatko, da uzimo brownie, brate, da ga roknemo, a, Čiro? Da ga roknemo, a? A Dubaj? I ovo smo vidjeli, brate, sećaš ti ja u radnji onoj fake maxi? Smo vidjeli ovo. Što si našao? Što je to? Lava cake. A šta, gotovo samo mi da ga napravimo? Koja je cena? 4 poc. Čekaj, ovo je 1 ili 4? 4 komada i dobiješ staklene posudica. Koliko love? 1250 dinara. Če da uzmemo? Da, uzmem. Ajde da uzmemo. Ovo su američki mafini. Pravi, 1200 dinara, a? Kilo i 50 grama ima. Ovoga mi ogromni su, buraz. pravi američki. Ići ćemo kasnije u Subway. Subway cookies, on je poznat, u nekim od narednih klipova ćemo ići u Subway, tako da ćemo i to probati. Pogledaj, ima tamo, snimi tamo, zoomiraj, molim te. Ima tamo baš brda, vrata stvari za novu godinu, brate. Tako da, mislim da... Čiro, gledaš mene. Evo, sausage meat. Ovo je meso. 1200 dinara, kilogram. Ali, brate, kilo i po ovo ima. Znači, 1200 dinara kilogram mesa. Našli smo identičnu šunku kao u Švedskoj. Evo, kao što vidite, evo je ta šunka. Vidjet ćete cenu. Da li smo uzeli, da li nismo uzeli, vidjet ćete u klipu i vidjet ćete cenu. Da li se isplati šunka u Švedskoj ili šunka u Srbiji, koja je cena i razlika, vidjet ćete u nastavku klipa. Ostavite subscribe jer nam malo fali do 100.000. Idemo nazad u market. Švedska Coca-Cola koja ima samo za novu godinu. Švedska Coca-Cola koja ima samo za novu godinu. A reci mi, ovo pizza, šta je ovo? Peperonica se zove. Čekaj, znači uzem ovu picu i šta, roknem je u rernu, a? Da, brate. Koja je cena? 150 kruna. Da. 1.500 dinara. Realno Skupo je za ovo. Pa ono. Ali kao okej, Ali gotova gotovo, pizza. brate, samo ga rokneš i to je... Jeste, samo ga rokneš u rernu. Lepše A nije zamrznuto, kao sveže je, a? Onda do jaja, znači su napravili tipa pre 5-6 dana, što je vrh, brate. Možda i manje. Tako da dobro. Sve što ti stoji, to oni ovde prave, vidiš? A, s tim molim tu unutra bliže. Znači sve to što tu stoji i meso, to i to, sve se tu pravi. Kod njih se menje, sve. Bravo, dobra fora baš. Što je ovo, bro? Isti ona salata od krompira, ne? Dobra. Musaka? Nije ovo musaka. Kaka musaka je? A gledaj koliko gotove hrane ima. Da. No ja, čekaj bre, ovo će ne stigni. Je ovo krizi, a? Dunkin! Ne seri. Koliko love? Čajmo 26, 261.025 kruna. Pojebem te usta.
I vidim debilu jedan da ti fali no strips. Vidiš da ti curi nos stalno. A nisam ga ponosao kod sebe. A dao bi. Nema veze. 6 dinara. A ovo su pravi oni banki. Ali, brate, to kad pojedeš nije ti dobro. Baš dobri, a? Su punjeni unutra isto? Da. Ljudi, hoćemo testirati za Ove 3 su sa čokoladom, ove sa džemom, ja mislim, tako Sa vanilom. sa vanilom, da. Može se vidjeti. Jesu dobri mamucu. Koji boki mi preporučuješ da probam? Daj da probam. Ovaj, a? Ajde, taj da uzemo. A s čim je punjen? Uranjen, burazer moj. Pravi. Dobra investicija, Ovdje je 10-50. Ima Nutella da se vidi neka fake Nutella, švedska Nutella, ne? Ne. Čekaj, ko proizvodi Nutellu, ja sam zaboravio. Nemci proizvode Nutellu. Ili ne piješ Coca-Cola? Aha, neću fake Coca-Cola. A da uzem ovom Coca-Cola, ljudi. Probaj. A ja ne pijem Coca-Cola inače. Ja nisam navikao, kupuješ sve na veliko, brate. Razumeš? Gledaj oko. Ovo me zanima. 3700 dinara, 24 komada noka. Pa dobro, kvart, brate, mogu bi da pošalješ nešto sponzorisano. A koliko onda dođe jedan? Znači, oko tipa 17 kruna izađe. Jedan. Pa real, šta smeješ ti, glavonja? Vidi ga, on se smeje kad ja računam. Ima, brate, da su... 1500. Ti veniš, brate, da ti veniš tamo. Ni seri imaju i oni veniš, a? Finiš? Ovo je finiš, zajebo si me, smeško. Znaš da bi mogo da glumiš u nekom filmu, brate, da si Deda Mraz? Majke mi tako mi, kao da neki Deda Mraz mi baciš vibe. Nemam bradu, brate, nemam bradu. A nema na Šta radite vi? Ajde i ti si Deda Mraz, ti si patuljak. A ja bi mogu kao neko obezbeđenje. Pa ne znam, ti si mi više... Gledaj neđmin. Aluminijum folija. Dobro, što? Šta? Ovo je teška buruz. Što je ovako teška? 2900, pa to nije jeftino da je bilo. Koliko imaš, bre? Ja mislim da godinu dana ne trebaš kupuješ novu, brate. Za 2900, pa real. Ovo vam je ljudi sve na količinu. Hvate, baki. Jedan ti ga Scrap Daddy mrtvo. Šta je Scrap Daddy? Ono sa Shark Tanka, brate. Pa gdje znam šta je to u filmu? Gde on zna šta je? Ne zna gde. Ovo će nam se zbaciti da radi. Polomio sam kiču. Ljudi, da pravimo žurku. To su one američke kao, a? 2700. Brate, ovdje nemaš ništa da kupiš jedno pakovanje, brate. Gde imaš, bre, ovo ti sve na veliko budalo jedno. Budalo. Rekao ti, brate. Ovo verujem da mnoge zanima. Monster. Ja se ne razumijem, kaki je miš, Monster gledamo. 3000 dinara, ja sve 300 dinara. 3000 dinara pakovanje Monstera. Ljudi, 24 komada Monstera, 3000 dinara, to je valjda jeftino, a? Ovo ti je po litri 250 dinara. Ujebote, da, to je baš... To ti 2 komada. To je baš jeftino, brate. 125 dinara izađe jedan. Eto ljudi, znači, vi koji obožavate Monster mrtvi u Švedskoj, naravno. U Švedskoj, druže, standard je 3 puta veći od Srbije. A što je hejt za Vučić? Ej, nemoj da si bezobrazan. Celzijus. Vidio sam šećer je 200 dinara. Evo ti Celzijus. Vučić je u pravu, šećer može da se jede. Somersby, koliko mu dođe, a? Izađe 300 dinara po litru. To je jeftino, daj 2 paketa ovdje. Daj 3 paketa kad smo već tu. 2600 dinara, pakovanje Heinikena. To izađe isto kako nas, skoro. 131 u Srbiji. Pa tako. To je to, izađe 100 i nešto dinara. Ovo nikad nisam probao, sladoled Nutella. 1900 dinara. Evo uzmemo da probamo. Uzmi, brate, časti boki. Časti boki? Uzmi 2 komada. Ma 3 kad smo već ovdje 9. Svi ga sad kako će se iznervirati. Boki, može Nutella? 2500 dinara, nije skupo. Ti častiš. Ček sad, šta si me pitao, mora dođem sebi. Brate, jel te zanima Calvin Klein tepih? Čekaj, gaće, tu su imam, ali daj tepih. Ajde tepih. Kako misliš tepih, Calvin Klein? Gle robot! Čemu onaj iz Star Warsa, kako zove onaj? R2D2. Čekaj, ovdje su tepisi sad okej. Calvin Klein, brate. Zajebavaš. Pa dobro nije skupo, ko moje gaće? Jao su krune. Moje gaće! 20.000, 19.000, odnosno dinara. Calvin Klein tepih, pa što je ovo? Molim. Što najgore dobre kvalitet, bez prednje. Ali, brate, Je liče na gaće? Vole me. Tu je negdje. pa nemam gaće, to sam rekao za klip, ali... A evo ti ovo drvo, brate. Drvo! Grane, Da napravimo kućicu na drvetu, kupimo drvo i napravimo siril. Epično, to bre, koliko košta. 500.000 dinara drvo! To ti kažem. 4.500 evra! To se na grane proda. Čuti, vidiš da je sa sečenom. Vidiš da je ovdje sa sečenom, ti malo povučeš i padne. Boki, ovo je u veličini kurca, ono... Budalo.
48.000 dinara. Jel, ovo je u veličini onog kurca, ko što ti imaš. Da pitaš da li hoću da se obučem? Šta će se bolje? A nisam ja onaj iz Monstera debilu jedan. Stvarno si neobrazovao nekako. Krastavci. Nisu krastavci, šta je ovo? Šta je ovo, bre, šta mi... Ajjao... Rio Mare... ovo da vidim. Rio Mare Tunjevina. Koliko je Rio Mare Tunjevina, mamu? Alo, mongoloidi? Kobilko, dođi. Zove ga, Kobilko. Ili mene zove? Ne, tebe ne, ti voziš BMW-a. Kobilko, reci ti meni Rio Mare Tunjevina koliko je ovdje? Evo ti 90 kruna, 4 komada. 900 dinara, 4 komada. 900 dinara 4 komada. Mamicu. Ovo da vidim, ajvar 2,5 litre soma dinara. Koliko je onda, brate, u onom ruskom marketu u Srbiji, brate? To morate da vidite, ljudi. Ostanite do kraja klipa da vidite to. Evo ga, ljudi, med 1200 dinara je kilo i 360. Odnosno, po kilogramu je 870 dinara. Med. Da, vidite kako je skroz drugačije i boje i kako izgleda skroz drugačije med nego naš med. Ljudi, pogledajte redove koliki su. Inače, tamo imate hranu kao gotovu, ima pizza, svašta bukvalno. Tako ćemo to vjerojatno probati. Evo, pizza parče je 300 dinara. Pa, brate, to je skupo iskreno, buraz. Pizza parče 300 dinara. Ali prava američka, iz američke je došla, brate, ne razumeš? Ma ja probavam, moram to da probam. To moram da probam. Da uzem ovo, pizza slice. Da, taj jedan sam. Gdje piše kalorija koliko ima? Okej, ajde to da vidimo. Da li pepperoni pizza, ajme šta mi ti preporučuješ? Ma pepperoni, brate, pepperoni, to ti je prava američka, brate. Misliš? Ja? Ja ili njet? Ja. Ja, dobro, hugur. I šta dobijem broj isto kao u Meku, ono dobiješ broj i... I samo te zovu tamo. Znaš švedski? Kako ne? Hej, znači čao. Dovoljno, brate. A to kažeš i kad vidiš Šveđane i kad odeš. Da. Hej, to je to. To je to. Respekt, za koliko gotovo? Odmah, brate, bukvalno. Au, kako izgledaju burez. Oni se smeju kako snijam picu. Ima dole i pancerota, ljudi. Gle, gume mogu da se kupe, a stigla je pizza, inače odlično miriše. I bukvalno imate ovdje kao restoran da možda sednete da bukvalno jedete tu picu ili šta god ste poručili. Ne u auto! Za malo u auto, alo. Testo od dole, izgleda dobro. Ajmo pravimo picu, ogromna pizza 300 dinara. Baš američka. Ali iskreno, onu picu što smo pravili pre neki dan kuće mi je bolje nego ova. Normalno, brate. Ne, stvarno si je napravio, si je boli glava. Ali ljudi, samo nešto da vam kažem. Ja mogu samo nešto da kažem. Ovaki parčadi, brate, mili. A kajmo. Evo, reci, jesu ovaki A bili? jesu, brate, ali to ti je da uživaš, to ti je fine dining. Delikates, a? Fine dining, razumeš? Idemo za Srbiju i da vidimo tamo cene. Ljudi, nalazimo se u Srbiji, ispred Svetofora, najjeftinija prodavnica u Srbiji, makar tako kažu. Bio sam jedan put, idemo drugi put da vidimo cene, da vidimo da li je najjeftinija prodavnica u EU jeftinija od Srbije ili ne. Naravno, kako znate da sam u Srbiji? Pa tako što vjerojatno drhte ruke ovom kamermanu, to je Flepa, evo ga Flepa, molim te. Urez polako u Svetofor. Si polo nešto, bro? Šta sam porao pare? Imam pare, imamo sve, brate. Nemaš dinara. Polo, Svetofor, prodavnica niskih cena. Ajde baš da vidimo. Friz kakav je? Nije loš. Solidan, 7/10. Ček samo žena da uđe. Opa, izvolite, gospođo. Ništa, sve najbolje. Kavaljer, Nisam vidio. kavaljer pre svega. Pomeri se kavaljer i ne prdi puno. Ništa uvijek. Ništa. Ajde, ili imaš neku da uđe. Ja ovdje, vratar. Samo izlaze ljudi. Potrebni kasiri. Lepo, tražio si posao. Upadaj, brat. Gledam turu šta je. Gledaj koliki je Svetofar. Lepo ti škulica. Ne serija je ovo, da igramo. Ne mogu igrati sa tobom. Kad pušiš cigare da imaš hoklicu. Ne seri. 270 Uzimaj. Možeš stvarno? Ne, to je ovo, brate. Ne znam šta je. Ljudi, pokušat ću da sve što sam video u Švedskoj, da probam i ovdje da uporedim cene. Znači, evo sad smo vidjeli omekšivač 2 litre je 173 dinara, 1,5 euro. A u Švedskoj imat ćete ovdje sad snima dok pričam, bio je dosta više. Imamo i kapsule ove, 48 kapsula za 720 dinara. Za 6,5 evra, 48 kapsula, ovo je brutalna cena, ovo ćemo da uzmemo. Jel možemo te uzeti? Što ne može, brate? Pa kao može bilo koje kapsule ili kao mora neke posebne? Bilo koje. 100 dinara, ljudi, 5 sapuna. 5 sapuna, 100 dinara. Ma lagano. Oni su mi Švedskoj, znaš. Evo čizmice za zimu, za velju. North Face. Ne, ovo je North Stage.
Nord State. North Face Koliko Fake. love, brate? 1600 dinara, daj da uzem, brate, dijem za... Znaš ko ovo nosi, brate? A. Bibi kad kod Lukonija u klipu nosi, glumi vodoinstalatera, brate. Ove ne, ovo su kroksice. Ne, ja moje ne menjam. A? Ja moje ne menjam. O, malo. Dobre su. Jer ima ovdje nešto preko 200 dinara. Veljo. A? Gle iza. Što? Iza tebe. Au, nudle, brate. Ljudi, moramo polako da krenemo da štedimo jer je kirija preskupa. Danas smo već krenuli. Koliko? Ove su iste bile u Univeru. 250 dinara, ovo sve. Ti dao za 5 180. komada 200 dinara. Da. A ovo je 250 dinara 10 komada. Da. Ovo sam vidio u švedskoj radnji, samo što je bilo mnogo više. Ali koja je ovo cena? 152 dinara, ove je plastične. A u Švedskoj je bilo 3 puta više za nešto smešno para. Stavit ću vam ovdje negdje cenu. Ketchup 130 dinara, majonez 190, ketchup 130. Da, tartar sos. Znaš da nam trebaju čaše? Seri kremu. Da uzmemo, a jebote krem, trebaju nam čaše, nemaju ljudi čega da piju. Kako nemaju, imaju. Dođe Maksim da pije vode, ja mu dam minsku čašu. Da uzmemo ovo, a? Uzmi. Misliš? Ma lagano. Znaš šta bi sad Janku uradio? A? Bacio bi ovako u viz, brate, da padne. Da, baci mi tamo negdje. 6 čaša, da uzmemo za 350 dinara. Ovo uzmi. A ja samo uzmi, ali evo para. Vidio sam američke mafine u Švedskoj, da li su bili 1500 dinara, ali oni američki, oni veliki. Ali ovo su rumunski. Šta? Rumunski. Da. Šta lupetaš, druže? Koliko para? Tako izgledaju. 265 dinara ovi mafini. Vidjet ćete ovdje iznad koliko je koštalo u Švedskoj. Američki mafini, mnogo kvalitetniji. I ovi, kapiram da su, mislim, ovo isto testo, 265 dinara. 2 evra. Odavde slatkog, nećemo ništa od slatkog. Keks. Ovo ti kad snijemo klip, letu gojem 10 dana, 10 kilograma. Uzet ćemo ovo? keks. Keks, brate. Ovo je keks. Ovo je plazma. Ej, Veljo, gledaj što sam našao. Ovo za tebe, da se popneš, da budeš malo više. Da možeš da dohvatiš stvari u kući. Koja je cena? Koja je cena, brate? Ne bi to, uzmi, treba će ti. A? Evo ga, konačno si ko ja. Jebava. 100 dinara. Ima tortilja, kume, gle ovo. Mi idemo svaki dan ovdje, buraz. Svaki dan, brate. Evo ga pasulj. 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 Evo ga pasulj. Alufolija, gle, alufolija. Koliko love? Alufolija, 20 metara, 100 dinara. Znaš koliko je bilo folije u Švedskoj, brate? Koliko? 40, znači, ovakva folija. 40 dinara. 40 puta veća od A. ove. Znači, ovo vam je 20 metara alufolija, 105 dinara. Evro, 20 metara ove folije. A ovdje će vam pisati u Švedskoj koliko sam platio. Pogledaj ovo, tuna 70 dinara, komadići. Ali nećemo gledamo komadiće, gledat ćemo tunu komadi 130 dinara. A koliko je bilo, a gle ova, zgrizo je flepa. Pazi ovo, u Švedskoj Rio Mare 4 komada, ovakve, ili možda malkice manje, 900 dinara. 4 900. komada. A ovdje ti je 4 komada 500 dinara. Druže, duplo jeftinije, duplo. Milk bonbon, ovo je sigurno do jaja. Dream, GG. 380 dinara. 3 evra, koliko ovdje imamo, a to kilo. Kilo slatkiša za Belog. 300 dinara, za 3 evra. Veljo, ovo uzimamo. Ovo uzimamo, sorry, ovo uzimamo. O, rolsovi. A ne mogu, moram, brate, malo smršati, brate. Ne. Pa je sjećaš kad smo jeli onaj put? Da li smršati? O, Dobar si, a bre. de, imam Dobar dlake. si, ima Iva da te ljubi, ajde. Brate, možda prestaneš s ovim formama, kunem ti se, buraz. A ja sve stavljam u klip. 200 dinara, može. Daj, druže, još 3 ovako. Drži se pa ne čudi sada. Da? Jedno pivce. Jel mogu nekog drugog, a ne samo vojaža da puštaju ovdje? Ćao, kako si, šta radiš? Nismo čuli se odavno. O, veljene face posle. Kaja, da li tebi falim? Prestati više. Ja na tebe mislim stalno. Da li uzem krem za kuvanje? Pa ako ćemo, 200. ako ćemo kuvati, da. 250 dinara. Dobra je cena, krem za kuvanje, uzet ćemo. Za malo padne. Se mi je teže svaki put. Kola! U Švedskoj su uzeli... Što? A, to je ovo što si mi je premkao, mamu ti. Gazirani napitak, 50 dinara kola. Nije napitak, nego napitok. Dobro, debilu. Top kola, 50 dinara. A u A dobro, ne može se meri onaj kvalitet u Švedskoj i ovaj, buraz. Stvarno ne može. Pa da, Ako da sam ja pio kolu. ti si tako Ajde, loka. begaj to. Ja i vozim i snimam, gledajte ovo. Brate, tonac, buraz. Dankine smo mi uzeli za 1600 dinara 9 komada, ovdje imamo 6 komada za 260 dinara. Mnogo jeftinije, ali Danki ne može da zajebeš ukus. To je najjači ukus. Jeo nekad? Ne. Znaš koliko je dobro?
Ćemo da uzemo ovo da probamo? Ajde. Ajde, uzet ćemo ovo. Mislim ono, ako je slatko, ja hoću. Reci ljudima koliko ja volim slatko. A će ovdje da se hranimo, a samo od svetofora. Ono, kancer za pola godine. Nešto sam našao. Pizza margarita. Gled pizza kako izgleda. Čekaj da vidimo. Ovo je već priča. Evo, ovo je već kancer zasigurno. Aj, ovo stoji 3 godine ovdje. Ne lupaj. Znaš kako je bila peperonica? Peperonica se zove. Ovakva pizza, 1,5 kg ima pizza. Ali sveža, ne zamrznuta, nego pravili tipa pred 2 dana i stavili samo da ispečeš. Ali uzet ćemo ovo da probamo. Ajde 2 komada. Ajde. Brat. Ko će ovo Dupli jest? kancer. Treba mi ovakva neka kobasica, ovo moramo da nađemo. Znači ovo je šunka ta njihova neka. Što je ovo? Roba nije za prodaju, povraćaj. Gdje da povraćamo? Ovi nas... Ovi piše da povraćamo. The fuck? Pripodimo. Da ja. Moguće si tako glup. Pa nije povraćaj kao da povraćaš, nego povraćaj novca kao. Kao povraćaj, vrati mi. A si ti glup. Ovo ko moj. Šta? Ovo se sledeći. Šta da govorim na to? Ajde, ovo je velje. Znaš, a? Pizza šunka, kilogram, 300 dinara. Ajde ovo merimo s onim što je bilo u Švedskoj, tako da je ovo dosta jeftinije, ali verovatno mnogo manje kvalitetno. Brate, kobasica, ne znam da li je juneća, što je juneća, jeste. Koliko je? Brate, 570 dinara, 5 evra ljudi, pogledajte koliko kobasica. Ali ovo muda ozbiljno da probaš, brate. Kupus, ćeš da ti brat pravi neke sarme. Ne volim kupus, ne volim kupus. Sarme ne voliš? Volim sarmu, ne volim kupus. Evo ljudi, ovo je Ame final. se jede pizza, Šta misliš koliki je račun? Pa brate, cenim da je... čaše smo uzeli, a dobro, šta čaše smo uzeli, one 300 dinara. Da. Ajde da kažemo... Pa, Ja bih rekao... 2700, 25 evra. Ajde, reci u evrima. 300. 30 evra, a? Ja kažem 25, evo ruku. Ajde. Ti kažeš 30, 25. Da. To je to, vidjet ćemo. Drži, ajde. Ti si navikao da ga držiš. Kakve su margarite? Ocenite su dobre? Ovi uzimaju, kažu da su dobri. Dobre, a? Ja nikako, probao sam u stvari kapričozu, pa mi je bilo lepo. 3754 kartica, keš. Kartica. 35 evra, bio si bliži. 3750. Ljudi, kupili smo sve. Pogledajte ovo, to smo uzeli sve. Aj napolje. Kukijer neki. Još nije pao mrak. Sad je fora, moramo sve ovo da probamo, burez. Odnosno ne sve, picu ćemo probati i ove dankine ćemo probati, to je to, odnosno krofne. Može. Tako da eto, ljudi, ostavite like, subscribe, idemo na 100.000 subscribera i vidimo se kasnije. Ćao! Ljudi, pizza za 130 dinara, odnosno za evro. Inače, probali smo je tamo, vidjeli ste i sami u švedskoj prodavnici. Parče pizza je bilo 300 dinara, odnosno oko 2,8 evra. Cijela ova pizza mala je, brate, evra. Ova se lepše ispekla. A čudno izgledaju. A ovo su margarite, ljudi. Znači, pogledajte od dole kako je. Tvrdo, a? Pa nije tvrdo. Nisam ga ja prepekao. Zamrznuta pizza. Evo ime. Margarita obična. Kad sam zgrizao, ovo je sir kao plastika. Najviše se osjeća paradajz i dominira. Što najgore dobar je paradajz. Kiselkast je dobar. Kad kao da se ne osjeća uopšte. Neki biljni kačkavalj. Burez, cela pizza za evro. Do jaja. Vort, da. Realno vort. Znaš koji su najgori ljudi? O. Koji misle da je Heinz ketchup najbolji ketchup ikad. E, to su najgori, to je tipa Bibi. Ja mu kažem, druže, znaš ti šta je Polimark ketchup za Heinz? On kaže, pa brate, ja da nemam pare kod ti, ja bi jeo Polimark. A Heinz, druže, 250 dinara, Polimark 200. Kao nemam pare, šta pričali. A Heinz buraz, jedan ga s čokoladnom koliko slavek. Da. Flep, ajde da probaš, hoćemo kasnije probamo dankine. Ajde. Stručno mišljenje, bro! Koji iz Lidla? Ne, Vidi se ko je jeo gotove pice iz Lidla. šalim se, nije loš, iskreno. Za evro ovo je... Ali sad ide, molim te da ohvati priču. Ja to boravim ovo. Vidi donace. Nisu pravi donaci, ovo su one krofnice, inače ove u Švedskoj su bile punjene. One su znojave, brate, one se znoje. Malo tvrđi testo. Da. Što je drugačije? Je slatko? Mislim, jeste. Nije ajvar unutra pa da je slano, druže. Za nijansu gore nego oni iz Lidla. Ako već poredimo Lidl. Da. Samo nisu sveže, tvrđe su, osim da su tvrđe. Picu možeš popraviti, a kako? Znači staviš kečap, staviš
origano iz Grčke. Sad ostim pored pelata, još neki ukus. Jebo sama si fresak, piću prvi, ali ne znam kaj. Mnogo prešao, ali tako mlaja. Znam da druge sve su zle, za vikend se pare. I daj mi sve, pokaži kako treseš, kaži kako pleseš. Kući znam da nećeš, duga noć u beg.